I veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati zbog čega sam prešao sa i7-4790K jednog odličnog procesora na R5-1600. Ok, zašto sam to zapravo uradio? Iz prvog ugla uradio sam da bih uštedio. Kako bih uštedio kad je i7-4790K odličan procesor, ali na našem tržištu trenutno košta oko 40K. I uspio sam da ga prodam, verovali ili ne, za 285 evra, odnosno 35.000, činim se da je 285 evra kad se prevede. Što je nevjerovatna cifra za taj procesor koji je izašao 2014. godine. Još je taj procesor, nevjerovatno se greje, pošto je Haswell arhitektura, odnosno, ne Haswell, grešim, Devil Scanner arhitektura, i taj procesor je stvarno bio dobar za single core performance. Imao je 4.0 običan clock, 4.4 turbo clock, mogu se ga kloknuti do 5.0 sa nekim izvrsnim hlađenjem. I sada dolazimo do glavne stvari, zbog čega sam prodao jedan vrhunski Intelov procesor da bih prešao na jedan još bolji Ryzen R5-1600 procesor. Prodao sam da bih uštedio. I jednostavno, vreme i7-4790K polako, ali sigurno će proći, a R5-1600 nije ni stigla optimizacija, tek njegovo vreme dolazi, a ne vidimo igre koje treba 6 jezgra ili 12 threadova, a zapravo ja i ne igram igrice, pa mi nije potrebno toliko, da kažemo, dobra single core performansa, koliko je potrebna multi-core performansa i da radi u 100% optimizaciji. Trenutno, što se tiče R5-1600, nije toliko optimizovano, ali radi sve bolje i bolje. Sve bolje i bolje radi sa bilo kojim ramom. Nekada je radio izvrsno sa Tridentom, ali sad radi sa svim ramovima, odnosno sa ramom koji ne imaju Samsung chip. Ok, daj mnogo. Hajde da pređemo zbog čega sam prodao. Prvo, 35K sam uzao za procesor. Uzao sam 20K za Asus Z97, koja je odlična ploča s 8 faza za klokonje solidna, i RAM Kingston HyperX Beast 2x8 GB na 1600 MHz, te stvari sam prodao za 20.000. Znači, ja sam prodao za 55.000, sam prodao moj stan, da kažemo, procesor, RAM i ploču. E, šta sam kupio? Kupio sam Ryzen R5-1600 koji je košta 208 evra, također sam kupio ploču Gigabit 350, ne mogu setiti tačno modela, a koja je koštala, znam da je bila micro ATX ploča, koštala je 86 evra, ako se ne varam, i Kingstonov na 2667 RAM memoriju, ne mogu ni nju da setim modela, ej, znači, okay, ti si kardiraš, on je entuzijasta, ne možeš da setiš modela i cene. Ok, šalim na stranu, ta RAM memorija koštala je 70 evra, kad se sebere sve, 208 i 70, 278, i kako sam rekao, 90, zaokružimo, to je oko 350 evra. Znači, sa 350 evra za 45K, ko lepo, 359, da, 45-46K, ja sam kupio Ryzen procesor koji ima mnogo bolje multi-core performance od i7-4790K. Sad ćete reći, ti si lud, ako uspete da prodate i7-4790K za 285 evra, vi ste mađioničari, kao što sam ja uradio. E, tako, kad budete prodali taj procesor za 35.000, koji zapravo ne vredi više od 20-25k polon, znači zapravo, u stvari ne vredi više od 200 evra nov. A ja sam uspio za 225 da ga prodam polon koji ima još 2 godine garanciju. Zapravo, prelazak na Ryzen sam prešao zato što je nova arhitektura, hteo sam da probam Ryzen, jer Ryzen jako cool, znate. I, uglavnom, to je to, uštedio sam 100 evra, prešao sam na Ryzen, multicore je mnogo bolji nego ne i7-4790K. Jeste za gaming još i7-4790K bolji, pogotovo što može da se klokali, da biste klokali taj procesor treba još jedno pa stotinek, 150 eura za dobro hlađenje, bilo to vodno ili vazdušno, da li to nokta ili neko vodeno hlađenje, nije bitno, ali zapravo treba još jedno 150 eura da bi ga doterao na 4.9, odnosno 5 GHz. Ali, savršen je bio primjerak, i zato sam ih prodao valjda za 275 eura, ne znam. I uglavnom, to je to zašto sam prešao sa Intela na AMD. Pa ne zato što hejtujem Intel ili hejtujem AMD. Jednostavno, htio sam da probam novi Ryzen. I to je to. Pozdrav!